Poštovani gledalci, dobar dan. Ja sam Zoran Stanojević. Gledate Tako stoje stvari u današnjoj emisiji Saznajemo. Zašto obrušeni plafon u školi u Vučju nije popravljen ni posle godinu i po dana? Danas je dan limfoma, šta je važno da znamo o raku limfnih žlezda? Kako se postaje olimpijski šampion? Gost nam je strelac Goran Maksimović. U Fokus grupi razgovaramo o budućnosti štampanih medija. Mi sad idemo u Leskovac. Pre godinu i po dana u kabinetu za hemiju u osnovnoj školi Bora Stanković u Vučju obrušio se plafon. To se srećom dogodilo u noći između petka na subotu kada je škola bila prazna. A sad, uprkos očekivanjima đaka i nastavnika, plafon do danas nije popravljen. Zašto nije? Pitam kolegu Srđana Conića koji se nalazi ispred zgrade gradske administracije u Leskovcu. Srđane. Zorane, dugi administrativni postupci, duge procedure oko istrage ko je kriv, to je glavni razlog što plafon do sada nije popravljen. Škola je i dalje, tako da kažemo, radi u vanrednom stanju i da pogledamo kako sada radi škola, šta kažu direktori, šta kažu roditelji. Vreme je ovde stalo. Zaustavilo se poslednjeg januarskog dana prošle godine, u noći između petka i subote. Sreća u nesreći. U kabinetu za hemiju ista slika 20. mesec. Klupe i katedre se samo naziru, prekrile i gipsane ploče sa tek renoviranog plafona. Katastrofa izbegnuta, sprat zabranjen za upotrebu. Svi kabineti su nam na ovom spratu koji je van upotrebe. Iako je otežano izvoditi nastavu bez kabineta, takođe i fizkulturna sala je na spratu i zaista jako teško, teško se organizujemo. Plafoni, elektroinstalacije, krečenje, radovi vredni 3 miliona dinara, završeni u oktobru 2014. Tek renovirano, avetno prazno, 700 kvadratnih metara, kabineti, sala za fizičko. Pukotine na plafonima u hodnicima i učionicama plaše, koristi se samo prizemlje, isprat susedne srednje stručne škole. Tako mora uz dogovor u interesu dece. Prostor jeste mali, mi smo u jednoj smeni, to donekle ublažava, ali malo dolazi do preklapanja, pa tu imamo problema. 350 đaka u nižim i višim razredima. Roditelji nerado govore o ovom problemu. Šta reći, šta se čeka, kažu većina iza kamere. Veliki problem, kako nije treba škola da se renovira, šta da je pao plafon kad su deca bila tu. Šta bi onda bilo? Kada će deca zakoračiti na sprat, a škola normalno profunkcionisati, ovde odgovora nemaju. Samo čekanje i nada. Očekujem 1. oktobra da krenemo sa, da kažem, radovima, sa dokumentacijom, a kasnije i sa izborom izvođača i da krenemo sa radovima, da ovaj prostor dovedemo u bezbedno stanje. Posla je ovde bilo i za osnovno javno tužilaštvo. Predmet je arhiviran. Zaključak za pad plafona krivo, nezapamćeno olujno nevreme. To mora biti na umu komisiji koja će nadgledati radove na sanaciji. Dakle, u školi Bora Stanković u Vučju, a i roditelji očekuju da će radovi, odnosno procedure, krenuti već 1. oktobra. Da li će tako biti, reći će nam naša gošća današnje emisije, Suzana Stanković-Ilić, načelnica Uprave za društvene delatnosti. Suzana, kada će konačno krenuti renoviranje ove škole? Da, mogu da kažem vrlo brzo, a evo i da dam objašnjenje. Građevinski inženjeri Direkcije za urbanizam i izgradnju su, baveći se problemom sanacije plafona u ovom školskom objektu posle završetka istražnog postupka, došli do zaključka da je pored sanacije plafona potrebno uraditi i sanaciju krovne konstrukcije radi zaštite i bezbednosti učenika i zaposlenih. Poslednji put je krovna konstrukcija, odnosno rekonstrukcija krova, rađena 2003. i sada je uočeno da je tom prilikom došlo do nekih propusta koje je ovom prilikom potrebno sanirati. Znači, potrebna su dodatna sredstva, izvinite što vas prekidam, potrebna su dodatna sredstva i čekamo donošenje odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu, odnosno rebalans koji je najavljen za sledeću sednicu Skupštine. A sledeća sednica Skupštine je krajem sledeće nedelje, što znači da će pored plafona radovi biti proširni, tako da kažem, i na krovu. Da, da,
radovi će se proširiti i na krovnu konstrukciju, kažem sve u cilju zaštite i bezbednosti života zaposlenih i učenika u toj školi. To praktično znači da bi drugo polugođe trebalo da se dočeka sa novim krovom i novim plafonom? Naravno. Ja očekujem da će izvođač radova... Nisu samo ti problemi u Vuču, u nekoj školi, u nekom objektu isto tako pao plafon u selu Čukljeniku, da li ste upoznati sa tim? Da, u izdvojenom odeljenju u Čukljeniku deca su, 20 dece je pohađalo nastavu u objektu koji je vlasništvo Srbija šuma. Tokom leta je popustio deo krova iznad nastavničke kancelarije tog objekta i zato smo decu uputili u izdvojeno odeljenje u Nakrivnju, jer ovaj objekat više nije bezbedan, a projekcijom novog budžeta planirat ćemo sredstva za izgradnju novog školskog objekta u ovom selu. Načelnice, puno je škola, puno obaveza. Koliko vi izdvajate za školstvo u gradu? Da, imamo 35 osnovnih i srednjih škola i predškolsku ustanovu, preko 100 objekata koje održavamo. Na godišnjem nivou se izdvaja 450 miliona za predškolsko, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje. I trudimo se naravno da uvek budemo otvoreni za potrebe svih naših korisnika, da reagujemo na te potrebe, da budemo dobar servis ovim obrazovnim institucijama i stvaramo bolje mogućnosti za neke bolje uslove za rad u tim školama. Naravno, mi ćemo, Zorane, pratiti kako će sve ovo završiti i da li će škola Bora Stanković u Vuču konačno biti obnovljena, nadamo se, do početka drugog polugođa. Srđane, hvala ti, nadamo se i pre, a mi se ponovo vidimo sa kolegama u Leskovcu za nekih sat vremena, a sada pričamo o sportu. Tijana Jeftić je tu. Dakle, Tijana, zanimljivo je bilo prethodna dva dana što se fudbala tiče, da krenemo od toga, Liga šampiona. Meč koji smo gledali na RTS-u je bio onako baš... Uzbudljiv. Da. Uzbudljiv, da. Nije delovalo tako tokom celog meča. Real... Delovalo će Real da izgubi na svom terenu. Da, i nije bilo golova i završeno prvo poluvreme bez golova. Sporting napadao, Real tražio svoju šansu, a onda početkom drugog poluvremena, ovo je trenutak kada vidimo i taj prvi gol na utakmici, Bruno Cezar igrao se 48. minut, šokirao je Santiago Bernabeu, bio je pun stadion. I postigao ovaj gol za vođstvo od 1-0 gostiju i dugo je trajalo to vođstvo i činilo se da će Real Ligi šampiona, naši gledalci mogli su da vide to. Interesantno, utakmice je bilo nekoliko u ovom prvom kolu koje su završene sa 4-5 golova, 7-0, 6-0, znači to je prosto govori nešto o tome da se tu sa fudbalom nešto dešava kad su takve razlike. Ili da su ove ekipe koje su možda i debitanti u ovom takmičenju još uvek nezrele. Pa to, da možda tu treba... Legija, sinoć, da. Legija Dortmund 0-6, to je bilo. Druga tema o kojoj svi pričaju, to su izveštaji o dopingu nekih sportista koji su se pojavili zato što su ih, tvrdi se, ruski hakeri izvukli. Da, vraćamo se na olimpijske igre u Rio. Ne samo olimpijske igre, vraćamo se i na Tour de France i svašta tu bilo za... Konkretno, da. Konkretno su ruski hakeri izvukli ovu priču oko američkih sportista koji su sada nastupali u Rio i tu su se pojavili gimnastičarka Simon Biles i sestra Williams. Opet su one u prvom planu. Kroz sliku ćemo vidjeti kako su obavestili sve... Evo je ta slika. Fancy Bears je hakerski tim koji je obelodanio šta je pronašao na sajtu Svetske antidoping agencije i onda devojčica koja je osvojila 4 olimpijske zlatne medalje u Riju, Simon Biles, se kasnije oglasila i na svom Twitter profilu gde je rekla da je za čist sport i da koristi lekove zbog neke hronične bolesti još iz detinjstva i da nije neko ko je koristio bilo kakva sredstva nedozvoljena. Sestre Williams mnogo dobre tokom protekle godine. Serena je sada pala na poziciju broj 2, ali tu je bila 186 nedelja. Devojka se bavi i modom, nije stigla do trofeja na US Openu, ali iza nju
i njenu sestru Venus su oni našli podatke da su bile dopingovane. Sad, to je možda opet neki rat između Rusije i Amerike, ne samo zbog toga što... Zapravo tvrde da, u Vadi tvrde da je ovo bio dozvoljeni doping, odnosno nije doping, nego da su im dozvolili da koriste lekove koje inače koriste, a koji bi inače bili zabranjeni. Mada i Marija Šarapova loše prošla zbog upravo takve stvari. Da, jer je umeđu vremenu zabranjen taj njen lek za korišćenje, ali... Za koji ranije nije bila potrebna ni dozvola. Da. E sad, kad smo već kod zanimljivosti imamo... To jest, kad dođemo do zanimljivosti, imamo Tonija Parkera koji igra košarku na jednom vrlo neobičnom mestu. Da, posetio je Glečer, Švajcarska, 3454 metra nadmorska visina. I umesto skija? Da, on će igrati košarku tu. Sve su Švajcarci organizovali. Evo ga helikopter kojim je stigao na Glečer, a sačekao ga je već standardni košarkaški teren gde će se igrati turnir 5-5, a Tony Parker kao NBA zvezda i evropski šampion sa Francuskom dolazi da im prenese svoje znanje svim švajcarskim košarkašima. Evo kako to izgleda 14. septembra na 3500. Temperatura je bila ispod nule, ne znam tačno koliko, ali koliko sam razumeo, nešto je bilo minus 5, minus 10, možda i više. Nisam sigurno, sigurno je bilo jer su igrali sa jaknama ispod majice. Da. Ali je, ovo je samo kao zagrevanje za taj događaj koji ih očekuje ovih dana. Demonstriraju stvarno sve ono što on zapravo i jeste u svetu košarke, a Švajcarska koja pokušava na ovaj način da se uzdigne u ovom sportu. Ukoliko ne bude bilo snega na planinama. I konačno, opet se vraćamo kod jedne tamne zvezde olimpijskih igara, je li tako? Da, nekako pričamo, iz dana u dan pričamo o Rajanu Loktiju, ali eto, prosto se nameće priča. Čovek je prvo napravio skandal zbog koga je kažnjen, a onda je... Potpuno bespotrebno, da. Da, i 10 meseci ga nećemo videti u bazenima, ali evo ova priča iz TV šova, Ples sa zvezdama. Ovo je scena koju oni izvode na, dakle, jedna poznata ličnost i profesionalna plesačica. I promenio boju kose. Da, sve je uskladio sa ovim šovom. I onda šta se dogodilo? E, ovo su devojke koje sede u publici, koje su u grupi koja ne podržava Loktija, odnosno koja je protiv njega. Kada su ih u ovim majicama ugledali, dakle, ljudi iz organizacije ovog šova su prvo njih izbacili i onda se sve nastavilo kao da ništa nije ni bilo. Ali simpatični Lokte je bio skroz opušten sve vreme, iako će da dođe i do nemilih scena. Evo, on je njegova partnerka, voditelj programa. A onda se pojavlja ovaj gospodin, da. Koji je čak došao do njega. Godina, da. I ovo je sad, ovo nije baš ples. Ovo je prava reakcija obezbeđenja u trenutku kada je on stigao do njega. Sve je delovalo kao da je namešteno, ali prosto nije namešteno. Ima Lokti mnogo protivnika sada i u svojoj zemlji. I to sve zbog toga što je, kako bih rekao, netačno preneo šta se dogodilo u Brazilu na benzinskoj pumpi. To je bio... Da, svašta je uradio. To je bilo to. Tijana, hvala ti, naravno, kao i uvek... Sa važnim vestima iz sporta i sa zanimljivostima iz sporta bila ovo Tijana Jeftić. U Evropi više od 360.000 osoba ima limfom, rak limfnih ćelija, a svaki godine oko 32 pacijenta izgubi bitku sa tom bolešću. Prema nekim procenama u Srbiji svaki godine dijagnozu dobije oko 1200 ljudi. Sa onima koji su se borili, ali i izborili sa rakom limfnih žlezda, razgovarala je Ivana Božević. Nekada redak, a danas na petom mestu najčešćih maligniteta. U svetu sa limfomom, rakom limfnih ćelija živi oko milion ljudi. Svakog dana. Oko 400 ljudi umre zbog njega. Za limfom su prvi put čuli pre svega 6 godina. Jeleni i Aleksandru tada su lekari saopštili od čega boluju. Nisam zaista ništa znala o limfomu i sećam se kad mi je lekar rekao da je dijagnoza non-Hodgkinov limfom, ja apsolutno nisam imala predstavu o čemu se radi. Moja prva reakcija je bila da sam zovnula drugaricu da ona vidi na Google šta je to. Kada su mi saopštili, to je bilo baš totalno veliko iznenađenje za mene i da kažem,
veliko nezadovoljstvo što se baš to meni dešava. Simptoma nije bilo generalno, osim što sam osjećao jednu malu kvržicu na vratu. Iz te bitke izašli su kao pobednici. Ja sam jako mlada dobila limfom i prosto nisam bila ni formirana osoba i to je moralo da utiče na mene kakva sam danas. Pa definitivno neke stvari na drugačiji način doživljavam i neke ljude na drugačiji način doživljavam i možemo reći da se sada sam nekako naučila više da se izborim za sebe i više se brinem za sebe. Pošto je prošlo 5 godina punih od transplantacije matične ćelije, da sam ja ušao u remisiju i da je to, da kažemo, dobar znak ka izlečenju te bolesti. Limfom ne boli, pa pacijenti kasno potraže pomoć lekara. Zato danas Jelena i Aleksandar kao članovi udruženja pacijenata govore javno o ovoj bolesti, simptomima koje je prate i pružaju podršku obolelima. Prvo pitanje se obično tiču ishrane i to je onako jer čuju jako mnogo informacija po medijima i mislim da ljudi budu jako zbunjeni. Posle oni naravno žele da čuju i naša iskustva i naše priče. Pričamo o simptomima, delimo iskustva sa drugim pacijentima, njihovim porodicama, putem društvenih mreža, ovako sastanaka, organizuju se tribine, webinari. Kako bi se više znalo o ovoj bolesti, pokrenuta je i online edukacija za pacijente. Mi smo pokrenuli jedan projekat. Prvi film se zove Kako pobediti Hodgkinov limfom i u njemu govore znači, lekari šta je to limfom, kako se leči, gde se formira i kroz šta faze, da kažemo, lečenje prolaze pacijenti. U planu je još par filmova koji će prosto na jednostavan način objasniti ljudima u stvari s čim se oni susreću kad dobiju dijagnozu Hodgkinovog limfoma. Biće objavljeni na sajtu udruženja www.lipa.org.rs i na sajtu udruženja lekara. Postoji više od 60 različitih podtipova limfoma, podeljenih u dve grupe, Hodgkin i non-Hodgkinov limfom. Pušenje, gojaznost, česta izloženost nekim vrstama pesticida povećavaju riziko od dobijanja limfoma, pokazuju najnovija istraživanja. Uvećane limfne žlezde na vratu, pazuhu i preponama, gubitak težine bez držanja dijete, povišena temperatura, noćno znojenje, signali su za uzbunu. Ove simptome ne ignorišite jer što se bolest ranije otkrije, bolja je prognoza. Septembar je mesec dilema za roditelje, opredeljuju se koji su sportovi najbolji za njihovu decu, ali i koji jezici. Sve do oktobra uglavnom traju upisi u škole jezika. Kada je pravo vreme da se počne sa učenjem stranog jezika? To je jedna od roditeljskih nedoumica, a odgovor je potražila Ana Šuvalija Pešić. Velika buba, kažemo... Znaju šta je malo, a šta veliko, ali i da to kažu na engleskom. Prvi strani jezik uče već u vrtiću. I like English. Meni se baš sviđa da učim engleski. Baš mi je lepo. Zadovoljni su mališani, ali i roditelji. Većina odlučuje da im deca prvo uče jezik koji gotovo ceo svet razume. Oni rade sa decom engleski već od 3. godine. Kako prelaze u tu stariju grupu, tako i rade engleski s njima. Smatram naravno da je pozitivno to što deca od malih nogu kreću s učenje stranih jezika, jer tako stiču afinitete prvo prema učenju uopšte, a naravno kažu kao što ona izreka kaže, čovjek vredi onoliko koliko jezika zna. Znaju to i u Kragujevačkom vrtiću, pa su u ponudi osim engleskog i nemački jezik. Kada su školske, ove predškolske priredbe i predstave recimo za novu godinu, onda imamo jedan deo gde na nemačkom jeziku deca pevaju, na engleskom i naravno na srpskom jeziku, a ove godine planiramo i na francuskom jeziku jednu grupu da oformimo i tu vidimo da je interesovanje dece veliko. Interesovanje je veliko i u školama za jezike, jer mnogi vrtići nemaju časove. Roditelji biraju škole uglavnom prema programu, ali i adresi. Blizina škole je važna. Ono što mnoge brine je da ne zakasne ili porane sa časovima. Ne postoji univerzalna granica kada treba početi sa učenjem, to je veoma individualno. Najbolje kada roditelj osjeti da je idealno vrijeme za početak, a to je iskustvo naše pokazalo do sada, je to otprilike period između 3. i 5. godine. To je period kada deca upijaju novi jezik, nove reči, novi pojmovi kao sunđeri. U školama jezika kažu najviše je predškolaca. Uz azbuku savladavaju i alfabet. Roditelji se rukovode time što je danas potrebno da se poznaje makar jedan strani jezik da bi se funkcionisao u bilo kojoj sferi
nauke ili umetnosti ili rada, uopšte sveta rada. Tako da oslanjaju se na to da je važno da u tom ranom periodu deca stiču sklonost ka jeziku i to je tačno. Iz najbolje namere ponekad dolaze i prevelika očekivanja, naročito u osnovnoj školi. Roditelji su u principu ti koji su nezadovoljni kako im deca napreduju. Nastavnici su ti koji kažu sačekajte, roditelji tu malo brzaju, kažu eto, od predškolskog uči, sada je četvrti razred. Nekako nismo, kao roditelji, nismo obavešteni koliko nam dete treba da zna u tom uzrastu. Taj period od druge do četvrte godine je najvažniji, do šeste godine da se formiraju odnosi prema različitim jezicima, da se usvaja ritam, muzikalnost jezika, da se usvaju ono što su primenljive fraze, ali recimo nikako gramatička pravila. I još važnije da se sve nauči kroz igru. Da bude zabavnije, pomažu tableti, igrice, crtani filmovi. Važna je samo mera. Zakon o zaštiti od zlostavljanja na radu u Srbiji postoji već 6 godina. U početku prijava gotovo da nije bilo, ali vremenom se to promenilo. Samo prošle godine udruženje Stop Mobbing Srbija primilo je 209 prijava, gotovo 90% rešeno je dogovorom sa poslodavcem, sem u 6 slučajeva kada je poslodavac bio zlostavljač. Praksa pokazuje da sve više zaposlenih koji su zlostavljani ipak nekako dođe do pravde, ali tek posle dugog sudskog postupka i, nažalost, najčešće narušenog zdravlja. Evo priče Srđana Dimitrijevića. Pre 2 godine pravili smo reportažu o Zvonku Stojisavljeviću, koji je dobio otkaz u Zavodu za sport i medicinu na Košutnjaku. Odlukom inspekcije i privremenom merom suda vraćen je na posao, gde je sedeo u praznoj svlačionici bez uslova za rad. U junu prošle godine tužio je direktora Zavoda za mobing, a prvo ročište je zakazano 2. februara 2016. Sredinom februara direktor, koji neće da komentariše sudski postupak koji je u toku, daje mu otkaz na osnovu rešenja o racionalizaciji. Rešenjem o tehnološkom višku poništava privremenu meru suda. Protivno članu 27 zakona o mobingu proglašava me tehnološkim viškom, iako tu stoji da onaj ko tuži za mobing niti može biti stavljen u neravnopravan položaj, niti može biti proglašen tehnološkim viškom dok traje sudski spor. Ivana Đurić dobila je otkaz u jednoj stranoj kompaniji zbog navodnog neostvarivanja rezultata rada i neposjedovanja poslovnih znanja. Posle 3-godišnjeg suđenja vraćena je na posao jer je utvrđeno da je otkaz neopravdan. U međuvremenu, zbog stresa, zdravlje joj je ozbiljno narušeno i izgubila je 12 kilograma. U lekarskim izveštajima štitna žlezda mi nije u redu, imam problema sa srcem. Naravno, idem i kod psihijatra, pijem lekove. Kada se je vratila na posao, ponuđena joj je odšteta veća nego što je tražila ako sporazumno raskine ugovor i ona je prihvatila ponudu i otišla iz te firme. Zato što ne ćutim i zato što mnogo pitam. I zato što se borim za sebe. Dok ostali ćute, moraju. Razumem, ljudi se plaše. Teško je naći posao. Ali ja ne mogu da ćutim. Najviše mobinga ima u javnom sektoru, kažu stručnjaci. Najveći problem je što su kazne male i što ih plaća preduzeće, tako da ih zlostavljač, najčešće član rukovodstva, i ne oseti. Postoji mogućnost da se refundiraju ti troškovi, ali to se u praksi nikada još do sada, bar ovo što smo mi radili, nije i dogodilo, i tu negde priča i stane. Nema mogućnosti izricanja privremene mere, tako da ako neko ostvari svoje pravo, pobedi na sudu, dokaže da je mobingovan, on i dalje radi zadatke mu izdaje one protiv koga je postupak i vodio. Godišnje oko 400 ljudi traži od inspekcije rada da ih vrati na posao, a polovina njih i bude vraćena. Do 60 dana posle otkaza radnik može da povede sudski spor o zakonitosti otkaza i da traži od inspekcije rada rešenje o vraćanju na posao i tako odloži otkaz do kraja suđenja. To je vrsta privremene mere koju inspekcija donosi umesto suda. Ako poslodavac ne vrati radnika na posao, dobija prekršajnu kaznu od 800.000 do 2 miliona dinara za pravno lice, a za preduzetnika plaća od 300.000 do 500.000 dinara, dok odgovorno lice kod poslodavca može biti kažnjeno od 50.000 do 150.000 dinara. Po zakonu o upravnom postupku, inspektor može da krene u administrativno izvršenje rešenja tako što poslodavca kažnjava dok ne postupi po rešenju sa početnom kaznom od 10 ili 20 hiljada dinara, a ukupan iznos kazne može biti desetostruko veći, 200 hiljada. Međutim, poslodavac može da izabere da plaća kazne i ne vrati radnika, a tada su inspektori, kažu, nemoćni.
Inspekcija nema mogućnost da fizički vrati zaposlenog na rad, ali mogu da kažem da je u praksi to izuzetno retka situacija. Mi imamo drugi problem da poslodavci formalno pravno, upravo plašeći se od tih drakonskih kazni koje su u našim uslovima dosta visoke, da formalno pravno postupe po rešenju inspektora, a onda u nekom sledećem kratkom periodu otkažu ugovor o radu, odnosno daju ponovo otkaz tom istom zaposlenom po nekom drugom pravnom osnovu. U privatnom sektoru ima manje prijava za mobing jer većina radi na određeno vreme, a kako ne postoje sindikati, lakše se dobija otkaz. Iz udruženja Stop Mobbing Srbija ističu da su u prošle godine zlostavljači pravosnažno osuđeni u svim sudskim slučajevima koji nisu završeni nagodbom. Nije mala stvar biti olimpijski šampion, nije malo ni biti roditelj šampiona, ali je veoma malo onih koji su jedno i drugo, poput našeg današnjeg gosta Gorana Maksimovića. Gorane, hvala što ste došli u Tako stoje stvari. Hvala, dobro. Najprije da pogledamo jedan mali profil o vama. Strelac Goran Maksimović rođen je 1963. godine u Jagodini. Streljaštvom je počeo da se bavi sa 12 godina u klubu Kablovi. Maksimović je specijalista za malokalibarsku i vazdušnu pušku. Učestvovao je na 5 letnjih olimpijskih igara u periodu od 1984. do 2000. godine. Na olimpijadi u Seulu 1988. osvojio je prvu zlatnu olimpijsku medalju u streljaštvu za Jugoslaviju. Osvajao je odličja i na evropskim prvenstvima kao i na mediteranskim igrama. Bavi se i trenerskim radom. Goranov primjer sledila je i ćerka Ivana, koja je član streljačke reprezentacije i olimpijski vicešampion iz Londona. Goran Maksimović ili Goran Maksimović, šta je ispravnije? Pa ja mislim da je Maksimović. Maksimović, dobro. Dolazim iz Jagodine. Dakle, u Jagodini se kaže Maksimović. Prvo što me zanimalo, može da se prepozna talenat za streljaštvo, kao što se prepozna recimo da neko dete je talentovano za fudbal ili za košarku? Pa sigurno da može, ali ne verujem da i u fudbalu i u košarci može ono u startu. Znači posle 3-4 treninga, ali već posle nekih mjesec dana može da se prepozna i talenat u streljaštvu. Ali na fudbalu mogu da vidim dete koje trči po kraju, dobro šutira loptu ili nekoga na basket. Odakle vi da nađete nekoga koji je dobar za taj sport? Svuda dostupno, da kod nas nije. Međutim, kod nas dolaze deca. Znači, mi u klubove gde postoje škole streljaštva i to počinje dosta rano. Znači, već negdje sa 10-11 godina oni dolaze, naročito posle dobrih rezultata, strelaca kojih ima dosta u posljednjih 20 godina. Pa i duže. Ali i onda se tu krene. Znači, bukvalno posle 15 dana, znači mjesec dana, to je nekih 10 treninga, može da se prepozna da li je neko talenat. Izuzetan talenat, mislite i to, da? Pa, to već teško. Je moguće već radom nadomestiti taj nedostatak talenta? Pa sigurno. Mislim, zna se da je talenat 10%, možda ni toliko. Znači, sve je ipak rad, trud, talenat možda vam doprinese da ranije dođete do nekih visokih rezultata, neko koji je manje talentovan sa većim radom, znači upornošću, može isto da postigne iste rezultate kao i ove koje je talentovani. A što je vas dovelo u strelište kad ste bili klinac od koliko, 12 godina? Da, pa ja sam, u stvari sa 11 već, ja sam prvo došao sa školom na strelište u to vreme, znači tih 70. godina, to je bilo sasvim normalno da vas nastavnik, u stvari tada je još osnovna škola bila, da vas nastavnik fizičkog vaspitanja dovede na strelište, kao što vas je vodio i na stadion ili u sportsku halu, tako vas dovede i na strelište da se upoznate s tim sportom, jer je u Jagodini to vreme streljački klub bio izuzetno jak i razvijen. I onda sam ja krenuo tu malo da gađam, ali ništa posebno, znači nije me nešto izuzetno zainteresovalo. Posle sam toga otišao malo na fudbal, malo na atletiku, stoni tenis, znači ono, kao klinac sam probao skoro sve sportove koji su bili u Jagodini. I onda sam, pošto mi se brat od tetke i komšinica Amalija bavili streljaštvom, onda sam s njom ponovo
pa je posle nekih možda pola godine otišao na strelište i mislim da sam prvenstveno u početku ostao zbog druženja. Znači, jer tada je stvarno bilo mnogo strelaca, mnogo mladih, tadašnji klub Kablovi se zvao, Kablovi iz Svetozareva, su ono imali u pionirskim kategorijama, malte ne harali bivšom Jugoslavijom, imali po dve ekipe. Ali niste pomišljali, dve... ovo će mi biti i onda, profesija? Ne, sigurno. I onda to druženje, na primjer, igranje stonog tenisa ili malog futbala posle treninga u streljaštvu je doprinuo da ja u startu ostane. Rezultati pa i nisu bili nešto, da kažem, visoki u samom startu. Ali je tu krenula, imali smo tu ligu Pomoravlja, pa je onda krenula liga Šumadije, Pomoravlje i Šumadije, pa odete, ne znam, prvo po okolini, onda Čača, Kraljevo, tako dalje. To je meni bilo vrlo interesantno. Znači, onda su krenula takmičenja, prvenstvo Srbije, Beograd. I šta vas je onda zadržalo u sportu? I onda su krenuli i rezultati. Znači, onda, eto da kažem, prvi motiv je bio druženje, drugi motiv su bilo ta putovanja, znači sve to kako je izgledalo. I onda već, znači, posle godinu i pol, dve su krenuli i rezultati. Ja sam 78. godine, znači sam uzao, ono, prvi put sam postao prvak Jugoslavije za juniore i te godine sam ušao, imao prvi nastup na internacionalnom prvenstvu Beograda. Znači, jel se tad za reprezentaciju. Treniranje uozbiljilo? I onda da tada, to... mislim, eto, bukvalno, ja mislim da od tada nije bilo povratka. Znači, već je 79. prva medalja na Balkanskom prvenstvu, znači pričamo sa tim manjim takmičenjima. Ali još uvijek niste ni jeste mislili da ćete biti strelac ceo život? Pa, mislim da sam tada već opredelio, znači, svoj put sportski i da ću se stvarno s tim ozbiljno baviti. Tako da je to krenulo onda ozbiljno bavljanje streljaštva. I da li i danas postoji isto takav put? Da li škole dovode decu u streljane pa da onda odatle se vidi ko bi hteo možda da ostane, ili je to sad drugačije? Pa danas je to mnogo teže. Znači, u ono vreme vi niste imali, prvo, zakon je bio drugačiji. Znači, vazdušno oružje nije bilo na režimu uopšte oružje. Znači, vama je skoro svaka škola u Srbiji, ili da pričamo i o celoj bivšoj Jugoslaviji, imala strelište, gde su ili nastavnici fizičkog ili nastavnici odbrane, tada predmeta koji je bio odbrana i samozaštita, mislim da se tako zvao, su radili sa decom. I onda je to ono bio početak, isto kao što imate sekcije i u fudbalu, košarci, rukometu, i onda ko se pokaže talentovan i tako i bolje da nastavi, on onda prelazi u klub. 90. godina je to vazdušno je stavljeno pod režim pravog oružja, što stvarno što znači nigde da može nije samo u streljanje. Svetu. Da. I onda je došlo i do ukidanja, znači, tih strelišta masovno, znači, morali se zatvore, onda imate i drugačije uslove, znači, uopšte i držanja i svega. Tako da je to dosta smanjilo populaciju u streljaštvu. Sada, ove godine, od marta meseca je stupio na snagu, znači, zakon, novi zakon o oružju i municiji koji je prošle godine donesen, gde je ponovo skinuto vazdušno oružje, znači, sa tog režima oružja, i ja se nadam da će se sada dosta poboljšati slika. Jel očekujete da će se vratiti, dakle, vazdušne puške, pre svega u škole, na vežbanje? Pa, ne verujem da može na taj način da se vrati kao onda, jer sada je i onaj drugi ekonomski aspekt u pitanju. Znači, pre je sve bilo besplatno. Jeste, a sada morate svuda da platite. Jeste, ali da li sad mi recite, koliko košta, je li skupo biti, baviti se streljaštvom? Pa, mislim da jeste. U startu je izuzetno skupo. Za amatera, nekog potpunog početnika, šta mu treba da investira? Pa, zavisi šta želi. Znači, ako je čisti rekreativac, znači, samo da, eto, on može da kupi običnu vazdušnu pušku Zastavinu, koja je, ne znam, 150 ili 200 evra tu nekog. Ali to je čista rekreacija. Ali ako pričamo o pravom
sportskom streljaštvu, znači to je međunarodni program što gađaju naši reprezentativci, gde jedna puška košta oko 2.500 do 3.000 evra, oprema takođe, znači ako bi gledali ono da ima top, to je nekih 7-8 hiljada evra. Ali, je to lično vlasništvo strelca ili uzima od kluba? Kakva je praksa? Pa, uglavnom su klubovi nabavljali, znači, ali u zadnjim godina roditelji su ti koji moraju dosta da učestvuju. Znači, najveći je problem u startu. Znači, da. U startu imate te jeftinije opreme, znači, koje možete da nabavite za 200-300 evra, znači dete kad krene da se bavi streljaštvom. Kao malo skuplji reket za tenis. Tu uglavnom su roditelji, znači zavisi stvarno od kluba do kluba, ali ja što znam, u Srbiji, ne znam, možda imamo par klubova koji, da kažem, relativno dobro finansijski stoje. Znači je to ogroman problem nama, znači klubski nivo je izuzetno loše finansiran. Mislio sam da li je puška više kao violina, pa samo jedan čovjek je koristi da bi to bilo kako treba, ili kao klavir da može da svira svako ko dođe na neki prostor? Samo jedan. U principu u početku kada krenu deca, pošto klubovi stvarno nemaju toliko oružja da može svako da ima svoje, a to bi trebalo da bude pravilo, onda ide dvoje, troje. Ali to je samo u jednom periodu, dok se ne dođe do višeg rezultata. Vi ste imali svoju pušku. Da, svako. Isključivo ste vi pucali iz nje. Isključivo, svako, znači svako ima svoje oružje, jer to je toliko specifično, znači ima dosta prilagođavanja elemenata, okidanja, nameštanja okidanja, težine. Znači ima podešavanja, štimovanja nekog nekoga. Bukvalno različito od strelca do strelca. Tako da svako ima svoje oružje, svako ima svoju opremu, oprema se šije po meri. Sad pričamo o ovim vrhunskim strelcima, tako da to u startu veliko ulaganje. Jeste da oružje može da traje, znači malokalibarska puška, evo, pucamo i sa puškama po 20 godina starim, znači te cevi su dobre. Vazdušna puška traje isto 4-5 godina, oprema 2-3 godine, zavisi, pa se menja. Ali u principu tu opremu nasledi neko dete. Da. Znači, pa ovaj vrhunski strelac dobije novu. A koliko treba, ajde da kažemo, prvo prosječan, a onda vrhunski strelac da trenira? Pa evo, mi smo baš sad na odmoru smo bili, pa smo pričali sa ljudima neki koji su isto tako iz sporta i neke studije koje su rađene i šta, kao koliko je to sati treba da bi se došlo, na primjer, do olimpijske medalje. I neke studije su urađene i to je izračunato je da nekih 10.000 sati. I ja rekao, ajde, sednemo i baš sa Ivanom, ajde da sračunamo mi otprilike koliko ona trenira. I kad se sabere sve, znači ovaj tehnički trening i fizički trening, jer ona dosta radi, mislim da mnogo više od drugih, i fizički trening, uzmemo masaže, znači to sve ispadne na nekih prosek 4 sata. Dnevno? Dnevno, znači eto, za nedelju dana. I njoj smo, ono što se kaže, treba vam dva olimpijska ciklusa da biste stigli do vrha. A zašto samo... I njoj je to eto ispalo, znači 8 godina je 11.000 sati. Čekaj, ali ono što ne razumijem, zašto fizički trening samo treba da stane i da drži pušku pa, i da puca? Pa zato što, jeste, treba da stane. Ali ta puška je, vazdušna je 5,5 kg, malokalibarska je 6,5 kg. To treba podići, znači tu celu proceduru treba ponoviti po 150 puta na trening, na primjer vazdušnom, od 100 do 150 ponavljanja. Da bi se to uspelo, mora da postoji fizički trening, znači strelac mora da bude fizički spreman da odradimo to. Koji su mišići, recimo, važni za strelca? Šta se vežba? U principu, najbitnije vežbe za kičmeni stup, znači stomak, leđa, da bi se učvrstila karlica, jer to je dosta bitno. Jel se povređuju od toga strelci? Da li imaju problem sa kičmom zbog toga? Pa imaju, ako ne vežbate, ako ne radite fizički, znači nećete se povrediti na treningu, ali ćete posle određenog perioda imati posljedice zbog toga, znači doći će do devijacija kičmenog stuba, može da dođe do spuštanja svoda stopala i tako dalje zbog dugog stajanja. A s druge strane i fizički trening, znači posebno kondicioni, znači trčanje je bitno zbog koncentracije, znači jer vi što imate bolji kapacitet pluća, znači bolju cirkulaciju krvi u mozgu i sve, vi ćete biti spremniji. Može čovjek koji je nervozan, recimo,
da bude dobar strelac? Neko ko je onako baš sklon tome da ne može da se smiri? Pa mislim da može. Mislim, ima ljudi koji sada, da li nervozan, sad je to pitanje, ili neko ko je temperamentan živ sada, to mislim da postoji razlika. Naprimjer, ja sam dosta smiren, ovako da kažemo. Po prirodi smiren ili vas je sport smiren? I malo usporen, pa ja mislim da sam i po prirodi. Ali, naprimjer, Ivana je totalna suprotnost. Ona je na suprugu, znači živa je, dinamična, temperamentna, voli da igra, znači voli ono stalno neke aktivnosti i tako dalje, koje baš nisu specifične za streljački sport. Međutim, kada dođe na vatrenu liniju, to je onda postigne totalno druga priča. Da. Da. I supruga vam je inače strelac, odnosno trener. Jeste, tako. Da, znači, vi ste praktično dugo... cela porodica samo... Je li to uticalo da vam i deca budu strelci? Odnosno, u kojoj meri? Pa mislim da je uticalo samo po sebi. Znači, sam naš život, jer Ivana je već ono, posle rođenja, ne znam, posle 30 dana je bila s nama na, kao beba, znači, ono, je bila na pripremama u Novom Sadu. Znači, ali nije moralo, ona je imala krizu jednu kasne... kada je htjela da odustane od sporta. Kako ste vi reagovali kada je rekla krenula, da ne želiš? Znači, to je krenulo onako dosta fino, isto to je krenulo, znači, s tim malim zastavljenim puškicama, znači, kao što svi kreću, škola, streljaštva i tako dalje. I onda je prešla na međunarodni program, znači, na standardnu pušku. To je išlo dosta fino, ne nešto bombastično uopšte u startu, znači ono da kažem, eto, talenat, pa je odmah odskočilo od druge dece. Ne, nije se to desilo. I onda je otišla još i pre Karataša, pošto imamo svake godine u Karatašu kamp perspektivnih strelaca, i ona je rekla da ne bi više. Da se šta ste vi rekli? Bavi, prvo je bila priča, dobro, ajde, idi u kamp tih 10 dana, pa kad se vratiš, vidjet ćemo. Jer očekivali smo možda da će tamo da jer se svidi, znači, ono, zbog društva, svega, da će to da privoli da ostane. Međutim, ona se vratila i rekla da ne želi, da nema vremena za bioskop, za druženje sa drugaricama i tako dalje. Ništa, mislim, mi supruga i ja smo to okej. Okay. Ne biste znači, terali da se vrati? Nema problema, ne. Znači, rekli biste u redu, nećeš. Nećeš, nećeš, nema problema. Tako je to završeno. I onda je prošlo više od 6 mjeseci, skoro godinu dana. Znači, do iduće godine, kada je ona sama izrazila želju, ponovo, to vas bili pitam, smo na nekom natakmičenju. Je li to savjet inače za roditelje? Pa po meni da. Znači, po meni da je bio, mislim, nekoga forsirati ako neće. Mislim, to ne verujem da će moći baš da se dođe do visokih rezultata. Biće tu sigurno ono, ali bez treninga i svega, ali ako nemate volju, e sad, za treninge, za sve to potrebna su sredstva. Vi ste imali, napisali ste pre nekoliko dana pismo u kome smatrate da u ovom sportu, to jest vi ste imali direktan nesporazum konkretno sa Zavezom. Šta je u dubini tog nesporazuma, da ga tako nazovem? Pa mislim, mislim da se nije radilo o parama. Pa, mislim, pazite, znate kakva je situacija u društvu, znači, gde se smanjuju i penzije i plate i tako dalje. Nerealno je očekivati da se vama nešto u sportu povećava. Znači, mi taj budžet koji smo imali. Što se tiče olimpijskih igara, 90% kompletnih priprema takmičenja i u prethodnoj godini i u ovoj olimpijskoj je išlo preko olimpijskog komiteta. Znači, od sredstava koje je ministarstvo dalo olimpijskom i još olimpijski preko svojih sponzora su finansirane pripreme i takmičenja za olimpijske igre. I ono što je napisano da je ispunjen program, i jeste ispunjen program, ali nije ispunjen do kraja. Po meni, znači, javio se ogroman problem zašto treneri nisu putovali sa... Nisu išli, znači, strelaca koji su, da kažem, bili kandidati za medalju. I oni imaju kontraargumente na to što ste vi napisali. Pa, ne znam koliko stoje ti njihovi argumenti. U stvari, po meni, šta je cela priča? Zašto se čekao 8. juli da se odredi stručni štab? Znači, bukvalno zadnji dan. Da vam se ne da nikakva mogućnost da je to bilo rečeno 2 mjeseca ranije, ja bih možda kupio kartu za 1200 evra, ne bih platio 2000 evra. Ako Savez ne bih hteo da pomogu. Ali sada, evo, samo to nisam napisao, ali hoću da uporedim sa Londonom, kada sam ja bio, znači, selektor.
reprezentacije i vodio. Tada stručni štab se znao bukvalno od početka mog mandata kao selektora. Znači, svi drugi treneri su znali ko će da ide na olimpijske igre što se tiče stručnog štaba. Ako dobijemo tu kvotu, znači 3 na 7 strelaca, to je bilo okej. Sada smo imali 9, opet smo dobili 3. Bila znači, a mislite neki... da je trebalo da bude bar 5 ili koliko? Pa 5 ne verujem, ne može. Mislim, ali smo računali može da će biti 4. A recite mi kako to sad može da se prevaziđe, da ne ostanemo sada u tom problemu? Pa ja mislim da ja sam i napisao na kraju pisma, da ovo pišem za u budući, znači za Tokio, da drugačije razmišljamo. Ne, ali kaže zbog toga što jer se stvara, su, kad vidimo tu polemiku, stvara se utisak da postoji veliki problem u Savezu, jel postoji ili ne postoji? Pa mislim da postoji. Mislim da postoji. Ali to znači, nije da, dobro da Savez nije za... bio, Savez bukvalno nije bio okrenut to... olimpijskim igrama. Oni su to, ok, to vodi Olimpijski komitet Srbije i sportski direktor, a Savez, znači ja totalno ali nije dobro za, pretpostavljam da nije dobro za sport kad se napravi ovakav sukob. Pa sada zavisi, to ćemo videti. Da, da je, samo mi recite... Da li će biti dobro ili ne, po meni će biti dobro. Samo za kraj, mi recite, pošto mi je ostalo dosta stvari o kojima bi mogli da razgovaramo, kako se sportista izvlači iz razočarenja posle neuspeha? Recimo, mnogi kažu da su olimpijske igre bile na neki način neuspeh za streličare koji su nas navikli, strelce koji su nas navikli na medalje. Pa jeste, mislim, u principu neuspeh, naročito zato što smo stvarno imali tim koji je ono vrh vrhova, mislim, nikad bolje. Nismo imali do sada na svim olimpijskim igrama i svi strelci su bili tu da mogu, znači da osvoje, mada kod nas je to izuzetno relativna stvar, znači o nijansama se radi da li ćete ući u finale i posle toga da li ćete doći do medalje, znači mi smo imali eto, puno plasmana tu sve blizu do 10. do 15. mesta. I dobro, i šta onda kad se to ne dogodi? Pa jeste veliko razočaranje jer su velika ulaganja. Znači, 4 godine znači, treninga, odricanja, svega i na kraju se to ne desi. Kako kao trener vraćate svog sportistu, u ovom slučaju čak i svoju ćerku, u neki ritam? Nema šta, mislim, to je bilo, ne može ništa da se ispravi. Znači, to ne, znači došli, nema puno priče o tome? Normalno, vreme će učiniti svoje, mislim, kod nas vreme, to je kratko vreme, znači mesec dana nekih da se to, eto, malo preboluje. Dosta je bitna sredina, znači prvo ovo najuže okruženje, znači sada njena porodica i prijatelji i tako dalje. I mir u savezu. Daju podršku, znači mediji. Da, dobro, i kaže mi mir u savezu, da to bude atmosfera kako nije treba. Nije bilo baš lepih, da. Mislim, je ono, komentara i svega, ne mislim samo na strelce, nego i na sve druge sportiste ono, u prvoj polovini pa dobro, olimpijskih to se igara dešava, u Riju. Pa dešava se, ali da. Mislim da može neki put i malo lepše da i pa dobro, da se napiše. Dobro, samo za kraj recite, jel imate nekih snova neostvarenih kao čovjek koji već ima olimpijsko zlato i ćerku koja ima olimpijsko srebro? Šta je to što bi vi još poželjali? Pa ja mislim da nema. Mislim, što se tiče sportskog plana, i tih nekih vrhunskih rezultata, ne. Ja možda sada neka ostvarenja, sada sam se bukvalno 100% prebacio samo na trenerski rad, znači hoću mnogo više da se uključim u ovaj, pošto sam predavač na Akademiji Svetske federacije, da se uključim u taj posao, znači da, eto, malo edukujem i druge trenere po svetu i vidjet ćemo, mislim, nastavit ćemo normalno sa Ivanom i supruga i ja smo, ono, tim što se toga tiče, a ima i podmladaka. Znači ima dobro, tako da ima još dobrih strelaca, znači da. Nadam se da ćemo napraviti još. Gorane, hvala vam što ste bili u tako stoje stvari. Naravno, želimo vam puno uspeha i pratit ćemo i van ovih medalja šta se dešava sa strelcima. Hvala vama. Goran Maksimović, olimpijski šampion i trener olimpijskih šampiona, bio je gost. Mi se vraćamo posle kratke pauze. Toliko u prvom satu, tako stoje stvari, a evo šta ćete gledati u drugom. U Leskovcu se održava festival filmske režije koje filmove će gledati Leskovčani. A šta od filmova vredi pogledati ove nedelje u bioskopima i na RTS-u?
Imamo li dobre vesti za nezaposlene lekare? U Fokus grupi razgovaramo o budućnosti štampanih medija. Mi ponovo idemo u Leskovac gde se održava deveti festival filmske režije LIFE ili LIFFE, kako se to skraćeno piše. Počeo je pre dva dana dodelom nagrade Živojin Pavlović za afirmaciju srpskog filma Slavku Štimcu. Koliko filmova je na ovom internacionalnom festivalu, koje su to kinematografije predstavljene i kakva je uopšte atmosfera u Leskovcu ovih dana vezano za festival, to će nam reći moj kolega Srđan Conić. Srđane. Zorane, 12 filmova u takmičarskoj konkurenciji za Grand Prix Živojin Žika Pavlović. Kao što si rekao, početak festivala obeležio je Slavko Štimac i film u kojem on igra glavnu ulogu, ime Dobrica, prezime Nepoznato. Naravno, festival je otvorio Miki Manojlović. I najpre da pogledamo kratku retrospektivu šta se do sada događalo na festivalu. Posle Mikija Manojlovića, Radeta Šerbeđije, Dragana Nikolića, Bate Živojinovića, ovogodišnji dobitnik priznanja Živojin Žika Pavlović za afirmaciju filmske umetnosti je legendarni Slavko Štimac. Na dodeli priznanja, uzbuđen pred brojnim novinarima, miran i koncentrisan, govori o nagradi koju je dobio i u ulozi u filmu Ime Dobrica, prezime Nepoznato, koji je na LIFE-u imao evropsku premijeru. Čudan sticaj okolnosti je hteo da ja nastavim da snimam film za filmom i da ostanem u ovom poslu i od tada ima jako puno godina, verovatno mnogo više nego što će većina posetilaca, što ovde uopšte ima godina, ako govorimo o mlađim ljudima. Leskovčani već godinama imaju priliku i zadovoljstvo da zahvaljujući LIFE-u gledaju najbolje filmove iz regiona, ali ono što je izuzetno važno je da oni imaju privilegiju da neposredno razgovaraju i upoznaju se sa velikanima filmske umetnosti sa ovih prostora. Promocija knjige Mike Manojlovića "A ko si ti" bila je u stvari tribina, dijalog o tome koliko je važno za jednog velikog umetnika, ali i običnog čoveka, da sam sebi postavi ovo ni malo naivno pitanje. Zašto je to zanimljivo? Zanimljivo je zbog toga što vi u jednom pregledu, u velikom periodu, možete da vidite šta je taj čovjek govorio i šta je mislio o svemu. I zato se zove "Ko si ti", jer ovako možda vidite ko sam ja, čitajući tu knjigu. U holu Leskovačkog kulturnog centra juče je otvorena izložba fotografija posvećenih Draganu Nikoliću. Do kraja festivala svoje knjige promovisaće glumac Zijah Sokolović i reditelj Slobodan Šijan, a sutra je već, po tradiciji, konferencija reditelja sa prostora bivše Jugoslavije. Dakle, konferencija reditelja je sutra, još puno dobrih filmova do subote, tročlani žiri u sastavu Srdan Golubović, Ognjen Sviličić i Nataša Ninković odlučivaće o nagradama, a tako da kažemo, čovjek koji je najzaslužniji za nivo koji ovaj festival iz godinu u godinu podiže i što je na mapi jugoslovenskoj dobio taj nivo koji ima, je umetnički direktor festivala Darko Bajić. Darko, kako ste zadovoljni ovim devetim festivalom? Pa, pre svega, nisam samo ja, to je ceo tim koji radi iz Leskovskog kulturnog centra i eto, nekako smo postali dobra ekipa i verovatno se sada to na neki način dobrim vraća. Ali ono što je najlepše i ono što je zaista bilo meni i svim ljudima iz organizacije izuzetno zadovoljstvo jeste kako je film Ime Dobrica, prezime Nepoznato, kako je prihvatila premijerno izvođenje tog filma. Po prvi put neko u Srbiji, gledalci u Srbiji mogli su da vide sjajan film i taj film je toliko nekako ušao u sećanje i razmišljanja i emocije Leskovčana da je dugotrajnim aplauzom na kraju filma pozdravila celu ekipu ovoga filma i nekako čini mi se da je Dobrica startovao jako dobro na ovom festivalu i mi mu svi želimo sjajnu premijeru koju će imati za neko vreme i u Beogradu. Taj film je nešto što je ostalo i što je postao deo priče i na festivalu i u Leskovcu, a to je priča o dobrom čoveku. Zaista nas je osvojila i zaista je publika koja je na nogama ispratila završetak ovog predivnog filma
pokazala u stvari i dokazala da je ovaj Leskovački festival postao deo ovog grada i da je... I po njemu Leskovac prepoznatljiv. Siguran sam u to. Srdan Golubović je dobio ovo prestižno priznanje za film Krugovi. Srdane, sada ste u žiriju. Šta je za vas lično značilo priznanje koje ste dobili? Pa ja mislim da za mene puno značilo iz dva razloga. Prvo što je ovo festival režije, jedan od retkih festivala filmske režije na svetu. Sa druge strane, taj festival nosi ime jednog od najvećih ličnosti kulture jugoslovenske i srpske 20. veka, Živojina Žike Pavlovića, koji je bio i moj profesor, predavao mi scenario. Tako da, to su dve stvari koje su zaista na ovom festivalu jako dobro spojene. Vrlo specifičan festival filmske režije, jedan od retkih, kažem, u Evropi i u svetu, koji je okrenut prostoru bivše Jugoslavije, koji danas, kao i godinama unazad, ima zaista jako dobre filmove i mi to imamo priliku da vidimo. Ovih 5 dana, zaista 12 izvanrednih filmova, potpuno različitih iz skoro svih zemalja bivše Jugoslavije i zaista jedan reprezentativan i pravi program i pravi presek onoga što se dešava u svetu filma na prostoru bivše Jugoslavije. I Darko, samo kratko, u petak je konferencija reditelja sa prostora bivše Jugoslavije, sada već tradicionalna, zaključci neki koji se očekuju? Pa mi pokušavamo pre svega da kada se sastanemo, mi, znate, filmadžije samo pričaju, reditelji samo pričaju o filmu. I uglavnom o tome razgovaramo, ne samo filmove koje gledamo na ovom festivalu, nego uopšte govorimo o tome kude ide i na koji način, u stvari, šta možemo da očekujemo od neke kinematografije budućnosti. Upravo zbog toga je i tema ovogodišnjeg skupa je kinematografija ili audio-vizualna delatnost. Da li je kinematografija kao sedma umetnost u krizi, da li je to samo promjena imena ili se tu dešavaju neke kardinalno važne stvari gdje se kinematografija, čini mi se, uopštava njen značaj, gdje audio-vizualna delatnost, jedna birokratska, da to tako kažem, jedno birokratsko ime i birokratski način mišljenja, sada pokušava da nameće kinematografiju. Ja sam siguran da će ovaj skup braniti kinematografiju. Hvala vam na razgovoru. Samo, Zorane, da kažemo za kraj našeg uključenja koliko je ovaj festival značajan, govori činjenica da će se u subotu ovdje prikazati film o Beatlesima reditelja Rona Howarda samo 2 dana posle svetske evropske premijere u Londonu. Naravno, mi ćemo i dalje izveštavati o događanjima na Lajfu. Srđane, hvala, dolazimo da gledamo taj film. I ja i Nikola Popović, je li tako? Da. Moj kolega koji... Dakle, nastavljamo sa pričom o filmovima. Nikola Popović, urednik filmskog programa RTS-a. Nikola, šta je prvo u bioskopima najinteresantnije ovog vikenda? Pa evo, u stvari, interesantno je baš danas, obzirom da filmovi uglavnom otvaraju četvrtkom. Juče je bila premijera novog filma Lazara Ristovskog u režiji Miloša Radovića, Dnevnik mašinovođe. To je, i on danas već kreće u regularni bioskopski repertoar. Reč je o jednom filmu koji je neka vrsta, kako da kažem, onaj razmišljanja, Lazinog razmišljanja o, na primjer, sopstvenoj porodici, svom ocu, s obzirom da on iz porodice železničara. Radi se o jednom ostarelom mašinovođi koji uvodi svog sina u posao. Opet to može bude i paralela se poveze sa Lazom, zašto Lazar ovdje je producent sa svojim sinom Petrom. I priča se vrti oko toga da postoji činjenica da voz kao prevozno sredstvo treba mnogo da stane. I u slučaju kočenja, on nije, mašinovođa nije kriv u slučaju da ubije nekog. Ukoliko nije mogao, realno. Nije mogao da se zaustavi. Glavni lik ima neki neslavni rekord u vezi sa brojem ubijenih ljudi, a dok njegov sin se pita, iako želi da tu poričnu tradiciju nastavi, upravo mu to jako smeta. Sama činjenica da će njegov posao za sobom voditi nešto što je vrlo neprijatno, a zašto de facto ne odgovara. Jedan onako crnohumorni, prilično crnohumornu crtu taj film ima. Inače je naš predstavnik za Oscara za ovu godinu.
I ono što je vrlo interesantno jeste sledeće. Lazar Ristovski je i kao producent i kao glumac kandidat za dva Oscara, u stvari, zato što Hrvatska je izbacila svoj film s one strane, koji je u stvari u većinsko hrvatska produkcija, gde Laza takođe igra jednu od uloga i koproducent je. Tako da, eto, to je jedan vrlo, vrlo interesantan moment da... I preporuka za gledanje. Šta ima još u bioskopima? U bioskopima. U prošloj emisiji sam pričao o filmu Zaštitnik. To je, ajde kažemo, povratnički film Mela Gibsona. Na sličan način, čak postavite neka paralela s ovim prethodnim Lazinim. To je isto jedan autorefleksivni film gde je Mel Gibson igra jednog povratnika iz zatvora koji je otuđen od ćerke i de facto razmišlja o svojim nekim pređašnjim, u početku svojim, kažem, nedelima i zbog čega izopšten iz društva. Prilično se oslanja, koje mislim, čak imam utisak da je on neke delove tog svog monologa pisao vjerojatno i sam na osnovu svojih nekih iskustava koje je imao i koji su uopšte poznati u javnosti. Onda tu počinje neki zaplet sa meksičkom mafijom. U svakom slučaju, taj film takođe danas kreće u bioskopima. I moja velika preporuka, zato što Mel Gibson ne samo što se vraća kao glumac, nego se vraća i kao režiser. Sa velikim uspehom je prikazan njegov film Hacksaw Ridge u filmskom festivalu u Veneciji, sad završenom, ali će detalje gledalci moći da vide na specijalnoj emisiji koju Sanda Perović priprema. Biće sad, kao i uvek kad se vrati subotu, sa festivala. Da. Biće sad u subotu oko 23 časa, tako da će, u nedelji, pardon, tako da će imaće prilike ljudi da vide. Još jedna najava za danas. Danas je ovako interesantan dan po raznim osnovama. Što se tiče našeg programa, na drugom programu kreće serija Crno siroče, Orphan Black. Moja lična preporuka za gledalce. U pitanju je jedna kombinacija drame, naučne fantastike, misterije i tako dalje. Vrlo gledana, vrlo interesantna po jednoj, evo, mislim, da čisto premisa je sledeća, da postoji žena koja je nekoliko puta klonirana. Ona slučajno saznaje da ima te svoje sestre, da tako kažem, klonove, koje su žive u različitim životima, iz drugačijeg su miljeja, da tako kažem. Ona od toga potpuno slučajno dolazi, prisustvuje samoubistvu devojke koja potpuno izgleda kao ona. Ona je to uličarka koja se snalazi u lošem društvu i tako dalje i uzima njen identitet, pošto vidi da potpuno identično izgleda i tako se pravi cijel zaplet. Vrlo interesantan podatak je tu da mlada glumica Tatjana Maslany je maltene u svakom kadru u ovoj seriji. Ona tu tumači nekoliko likova, neću se odavati, pošto to tokom serijala se... Koliko traje serija? Serija ima trenutno 4 sezone. To je 40 epizoda. Gledalci će gledati od 21 čas na drugom, utorkom, sredom, četvrtkom i petkom. To je standardni onaj termin za serije na drugom kanalu. Šta još imamo zanimljivo, recimo, u narednim danima na RTS-u? Od 20. septembra imamo jedan interesantan serijal filmova nemačkih TV krimića. To je inače jedan format vrlo popularan u Nemačkoj koji je nastao 1970. godine u zapadnoj Nemačkoj tadašnjoj, a vrlo brzo je odgovorila istočna Nemačka, već 1971. Oni su imali podosta filmova, to neki su nastali po istinitim događajima, neki ne, neki su okriju nekih serijala, neki ne i tako dalje. Imamo ih 8, neki će biti prikazani na drugom kanalu, u našim standardnim terminima za film, znači utorak, sreda, četvrtak. I subotom na prvom od 23 časa. To će biti u toku dve nedelje, počeo od 20. septembra, ukupno tih 8 filmova. Rekao si da su počeli 70. i 71. Kog vremena su filmovi koji ćemo mi uglavnom gledati? Ovi su među najnovim produkcijama. Znači, to je unazad nekih 4 godine šta je. Čisto, kako da kažem, jedan vrlo interesantan za naše uslove, to, kako da kažem, do sada neviđeno, takvi filmi prosto nisu kod naše publici na adekvatan način prikazani, s obzirom na činjenicu koliko oni popularnost imaju u Nemačkoj i koliko ih stvari imaju, koliko dugo postoje, imaju tu čitavu tradiciju tog TV krimića. To, kažem, ako u neki pandan ovih naših popularnih serija, na primjer, tako bi moglo da se kaže to nešto što se porodica okupi pa pogleda zajedno ili tako. Osim Sandrine emisije, šta će još biti udarno za vikend, reci nam samo? Za vikend sada ide, završavamo oko jedan ciklus ratnog filma. Subotom ide film Dejana Zečevića, Neprijatelj. Sad završavamo, pošto smo bili uglavnom ovi kao stariji partizanski filmovi, ovo je sad iz novijeg rata, završava se rat, grupa vojnika, dok čisti mine, nailazi na čovjeka koji je zatvoren u jednom podrumu.
sat to po ima određena emisija. Ko nije gledao film, neka pogleda. Odmah potom ide film 1 na 1. Mladena Matičevića. Da, to je film o, relativno novi, da. Relativno novi jeste da to je o, kako se zove, sitnim kriminalcima u 90-ih u, u novobeogradskim blokovima. Da. To je otprilike to. Nastavljamo sa našim mini maratonima, subotom i nedeljom, standardno na drugom programu, po dva do tri filma. Tako da, eto, to je nešto što se za sad najavio. I imamo jednu posebnu poslasticu, ali to će biti detalje više u sledećoj emisiji ovoj tvoje. Imamo film Pod lupom, Spotlight, to je ovogodišnji dobitnik Oscara, koji će biti onaj tamo petak, ali o tome... O tome, naravno, sledeće nedelje pričamo. Nikola Popović, urednik filmskog programa Radio Televizije Srbije, bio je, kao i svakog četvrtka, u Tako stoje stvari. Skrenuli smo pažnju na taj problem. Došli smo da pitamo stare i iskusne majstore. Da li je tačno da vi ne volite džez? No, on je samo ovako pokazao. Strašno želim da verujem da smo mi sad pametni. Tako stoje stvari. Radnim danom od 10 do 12. Ujedinjene nacije proglasile su 2016. godinom mahunarki zbog mnogih njihovih dobrih osobina. Počev od toga da pomažu u smanjivanju emisije štetnih gasova jer vezuju azot. I Srbija prati te trendove. Najzastupljenija mahunarka ovde je soja, a stručnici za male bašte preporučuju nam još da gajimo bob, leblebije, sočivo, boraniju i pasulje. Ekipa emisije Znanje i manje u Čeneju zastala na Međunarodnom festivalu pasulja i evo priče Jelene Vukobret. Peruanskog je porekla i sastavni deo svih kuhinja sveta. Irska narodna bajka o čarobnom pasulju podsjeća na detinjstvo. Mnogi su pomoću zrna pasulja naučili da broje, a neki u pasulju znaju i da gledaju. U narodu kažu da je najbolji iz vojničkog lonca, a u Japanu proizvode zrna iz kojih može da proklija pasulj sa posebnom porukom. U Srbiji su najpoznatiji Gradištanac i Tetovac, a na Salašu ideju u Temerinu u toku je berba organskog pasulja. Zašto se čini da na tržištu u stvari imamo više tog nekog pasulja iz Kazahstana nego sa naših njiva? Jel nije isplativo ili nismo dobri u proizvodnji? Gde grešimo? U suštini mi nemamo više pasulja iz Kazahstana nego s naših njiva, ali to je iz Kazahstana se vidi, on je u prodavnici i on prolazi granicu, kontrole i tako dalje, pa ga evidentiramo. Kolike su površine pod pasuljem, prilično... Često diskutuju kolege sa mnom, pošto nas pasuljara nema mnogo, pa onda mi volimo da se pravimo važniji, da kažemo da nas nekoliko u Srbiji radimo za 50 do 100 hiljada hektara. Nije ta baš 100, ali 50 bi moglo da se nabere kad bismo sabrali sve one površine koje se nalaze na okućnicama, koje se nalaze u kukuruzu ili tako negde. Ne evidentiraju se sve te površine i ljudi proizvode na malim površinama jedan ar, dva ara. I ovome ništa nije trebalo da se zaštiti i da rodi. Pa, taka godina. Inače, možda je nešto i trebalo. Dobar sam. A koliko traže na... Dobra je sorta. I dobra je sorta, upravo tako. A koliko traže kupci pasulj? Pa traže poprilično, naročito sad ono kad dolazi taj hladni period zimski, onda se raspomane za pasuljem. U Srbiji postoji nešto više od 10 sorti domaćeg pasulja. Tradicionalno se seja uz kukuruz, a onda su ga hibridi kukuruza ostavili u drugom planu. Nedostatak navodnjavanja doprineo je da imamo niske prinose. U proseku tona po hektaru u Srbiji u svetu više od 3 tone. Najveći izazov je tržište. Pasulj nesen zbog toga što su uvezli iz svih država i ne može se uklopiti u cenu da proizvedemo tako. Prošle godine oko 200 dinara je bila otkupna na veliko. 200, 250, sve zavisi kako je pristizao, cena je padala dole i sad je to, nije možda ni 100 dinara. Uvezli su ovaj koji je po prodavnicama 120-130 dinara, sramota kasti. Ali on nema taj ukus i nema pa ovde ni, kad ste vi proizvodili. Pa nije, taj pasulj, ja ne znam kakav je to pasulj, ne može da se skuva prvo i prvo. Kažu trči po šerpi. Trči po šerpi, a baš tako. A ovde su ga tražili i stranci kad su dolazili na salaše. Kako da ne, na salašu 137 lane sam prodavao kad je bio dan pasuljade i kupovali ga ljudi koji su nosili Švajcarsku, Nemačku kad su videli pasulje da ima da se kupi. Pa je li ima iko da se pasulj ovde? Ne. Ne. U Stepanoviću se i to jako malo ove godine su zaseli.
Dobro osušeno zrno pasulja može da sačeka bolju cenu ili završi u kotliću. Dobar dan. Dobar dan. Mi bi da se prijavimo na takmičenje danas. Koja ekipa? Ekipa emisije Znanje i manje RTS. Ovde su gosti s raznih strana sveta, Italijani. Da, evo, pored nas imamo ekipu iz Crne Gore, iza je gospodin Fabio iz Toskane. Ove godine imamo dve italijanske ekipe, Toskanska koju vodi gospodin Fabio i jednu ekipu iz Rima. Dobre. Kada smo pričali s ljudima iz Rima, oni su pitali ko su drugi Italijani. Rekli smo im Fabio iz Toskane. Odmah su rekli, Toskanci, oni ne znaju da kuvaju pasulj. Tako da vidjet ćemo bar između tih ekipa. Ima bugarskih ekipa, slovenačkih. Uglavnom sve zemlje iz regiona su poslali po nekom. Da su doneli svoj pasulj? Italijani su doneli svoj pasulj. Spremaće pasulj s makaronama, pasta fazol, koje je njihovo legitimno nacionalno jelo. Konkurencija oštra, ni nama, ni žiriju nije bilo lako da izađe na kraj sa 60-ak kotlića. Nastavak naše priče o pasulju pogledajte u nedelju, a eto i dobrog predloga za nedeljni ručak. U Srbiji prema zvaničnim podacima na posao čeka 17.700 medicinskih radnika. Najviše je nezaposlenih medicinskih sestara i tehničara, ali su među onima koji čekaju posao i specijalisti interne i fizikalne medicine. Dobra vest za nekoliko stotina njih je da će do kraja godine dobiti posao. A koliko će ih tačno biti, odlučit će Vladina komisija za zapošljavanje. Evo priča Ane Stamenković. Upoznajte Mikana, Smiljku, Sanju i Mašu. Šta im je zajedničko? Završili su medicinu jer žele da pomažu. Imali su prosek iznad 9. A šta ih razlikuje? Oni imaju posao, a oni nemaju posao. Svi su veoma vredni i koriste svaku šansu za dalje učenje i usavršavanje. Trenutno radim na odeljenju dečje ortopedije. Kada si počeo da radiš, menjaš li tako starije kolegu? Da, ja sam na zameni doktora koji je privremeno odsutan. Startovao sam sa radom u ponedeljak. I kako je? Još sam pod utiskom. Meni se generalno rad sa decom jako puno sviđa. Ovdje sam bila kao klinički volonter godinu i po dana. Za to vreme sam imala sreću pa je raspisana volonterska specijalizacija baš iz pedijatrije koju sam ja želala da se bavim. Tako da i nisam puno gubila vreme iako sam volontirala. Nedavno sam zaposlena pre par meseci i vrlo sam zadovoljna. Meni je od uvek bila želja da se bavim hirurgijom i to pre svega dečijom hirurgijom. Tiršova je naravno bila moj prvi izbor, tako da se nadam da ću uskoro i da dobijem posao. I znam nažalost dosta ljudi koji intenzivno uči jezik, već pred kraj fakulteta su počeli što sa nemačkim, što sa norveškim i planiraju da odu iz zemlje, tako da u suštini brojka je velika. Ja sam prošle godine završila fakultet, tako da je još uvek iz moje generacije mali broj ljudi koji je dobio posao, ali svi nekako ne gubimo nadu, nadamo se da ćemo ovde da uspeti da dobijemo posao. Inostranstvo vam je uvek opcija, makar kao vid jednog profesionalnog usavršavanja, ali mislim da je mnogo veći izazova time i zadovoljstvo učiniti nešto veliko tu gde ste i gde vam nije uvek najlakši put za tako nešto, ali naši pacijenti mali ipak zaslužuju najbolje od nas onog što imamo, tako da trudimo se zajedno da do toga dođemo. Međutim, mnogo je oni koji nisu imali više strpljenja, uzeli diplome u ruke, spakovali kofere i otišli. Mnogo je i oni koji rade druge poslove. Mislim da ima mesta za napredak. Država bi trebalo da stimuliše ostanak mladih otvaranjem novih radnih mesta, novom edukacijom, boljim uslovima rada, ali definitivno mislim da će biti bolje i da nade i svakako ima. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje, nezaposleno je 17.700 osoba medicinske struke. Najviše onih sa srednjom medicinskom ili strukovnom školom, oko 12.000, dok je bez posla i 9 doktora medicinskih nauka. Za njima slede lekari opšte medicine, njihov broj je znatno manji. Na evidenciji cele Republike ima ih oko 2.800. Najmanji broj nezaposlenih lica medicinske struke čine u stvari lekari specijalisti. Njih na evidenciji cele Republike ima oko 107 i u ovom broju učestvuje najviše lekara specijalista iz oblasti interne medicine, fizikalne medicine i rehabilitacije. U proseku posao traže duže od 2 godine. Najduže čekaju specijalisti, koji u proseku imaju oko 50 godina. Iz Ministarstva zdravlja podsjećaju da su od 2014. zaposlili 2721 zdravstvenog radnika, od toga 1184 lekara, a odobreno je i 3170 specijalizacija. Želimo da imaju prioritet oni mladi, oni sa ozbiljnim prosekom, oni sa velikom željom da rade. Očekujem da se do nove godine
par stotina lekara zaposlenih. Nastavit će i odobravanje specijalizacije. U ovom trenutku u resornom ministarstvu su 882 prijave. Ovo je doba godine kada i gradska naselja mirišu na ajvar, nisu retki komšiluci gde se ajvar peče ispred zgrade. Svako ima svoj recept, ali da biste stvarno uživali u ajvaru, morate da sledite savete šta se u ajvar stavlja, a šta treba izbjegavati ili šta barem izbjegavati u većim količinama. To je tema današnjeg protezanja. Sve će se promeniti, ali sa ljubav prema ajvaru neće promeniti. Nikada. Najzahtevniji način pripreme, ali najbogatiji. Sve na sveže za onaj period odrastanja, detinjstva i za one specifične ukuse i onaj specifičan miris. Ovakva paprika je idealna za ajvar. Znači, staviti na plohnu ili staviti bubnjaru ili ovo što mi radimo ispred naših solitera, znači stavimo rešetke, naložimo znači vatru i svaku papriku ispećemo znači sa sve četiri strane. Ostavimo i šta je tu bitno? Kada je preko noći, prenoći ta paprika, onda lepo je oduštimo, pa je opet ostavimo da se ona iskapa. E sad, kada ste vi očistili znači papriku od ljuske, kada ste od semenki i kada ste ostavili da se ona još iskapava, odnosno na rešetkama, onda počinje priprema za ajvar. Ono što sam ja napomenula, zdrav ajvar nije ukoliko se priprema na ulju, međutim mi sada pričamo o našoj tradiciji. Znači uzet ćemo ulje, zagrijati, ali ne da bi ono počelo da cvrči, nego da bude mlako, sipati sve ove paprike koje smo samljeli uz dodatak soli, šećera, kiseline. Kad je u pitanju kiselina, onda to treba da bude, na primjer, jabukovo sirće, ali ako domaćica već godinama stavlja neku svoju kiselinu, nemam ništa protiv. Međutim, ono što imam protiv, ukoliko preteriju, ukoliko dodajete salicilate, ukoliko dodajete vinobrane i ostalo, vodite računa. Zašto? Zato što sve to oštećuje krvnu sliku i može da bude pogubno ukoliko vaše dete jede samo ajvar. Znači, morate da vodite računa da postoji i ona zdrava priprema ajvara, dodavajući znači kiselinu kao što je jabukovo sirće. Kada se skuva ajvara, to ćemo znati po onoj specifičnoj boji ajvara, onda se to tegle. Znači, tegle moraju da budu sterilisane. Tegle moraju da budu apsolutno zagrijene u revni i kao takve zagrijane se stavljaju na plotnu koja je isto zagrijana, zatim se sipa ovo malo ohlađen ajvar kad je kuvan, sipa se u tu teglu i onda kada tegla prihvati tu toplotu, sipate ostatak. Zatim, kada nikada ne sipate do kraja, nego ostavite jedan, eventualno dva prsta tegle, zatim dodajete celofan i stavljate onaj poklopac i ostavite u rerni ukoliko imate prostora, naše domaćice to rade, pa zemotaju u razne čebade, gunjeve i ostalo i onda to ostane tako 24 sata. Kako sam ja domaćica koja živi u stanu, znači moja ostava je dok se ne vrši, dok se ne završi, znači to apsolutno hlađenje tog ajvara u samoj rivni. Kad završi se hlađenje, znači to je eventualno sutradan, onda jednostavno uzimam tegle, napišem na svakoj tegli znači koji je sastav, ukoliko je sam ajvar, ukoliko je dodat patlidžan, ukoliko su dodate paprike i ostale koje namirnice ili koji začini, ili ukoliko je ljuta i onda ostavim u špajz koji jednostavno vodim računa da je dole pri dnu. Zašto? Jer je dole pri dnu najhladnije i naravno vodim računa da je u mračnom i da ne dolazi do znači, otvaranja tih vrata, da jednostavno topao vazduh ne može da cirkuliše unutra.
Ovo je bila priča za početak, kako izabrati dobru papriku za pripremu ajvara. A mi vas u sledećoj emisiji vodimo u jedno seosko domaćinstvo da vidimo kako se na licu mesta pravi pravi pravcati srpski ajvar. Čitate li novine i da li ih čitate s papira ili sa ekrana? I da li ih kupujete, to je još važnije. Kako je uopšte sudbina štampe u vreme interneta, o tome govorimo u Fokus grupi, a sagovornici su mi glavni urednik Blica Predrag Mihajlović i Zefirino Graci, direktor Politikinih izdanja, ili kako se ispravno kaže? Politike AD. Politike AD. Da pogledamo prvo postavku za ovaj naš razgovor. Vesti danas mnogi radije čitaju na telefonu ili tabletu. Dostupne su na svakom mestu, u svako vreme i besplatne. Nove tehnologije su tradicionalne medije gurnule u krizu još pre 15 godina. To su prvi, a verovatno i najviše osetili štampani mediji. Već 2010. godine polovina stanovništva najrazvijenijih zemalja čitala je vesti na internetu, a za nove generacije štampa skoro i da ne postoji. Pad novinskih tiraža posebno se osetio u Severnoj Americi, čak 20% od 2006. do 2010. dok su centralna i istočna Evropa zabeležile dvostruko manji pad. Kao da to nije bilo dovoljno, ekonomska kriza 2008. promenila je politiku oglašavanja u mnogim kompanijama, a mnogi oglašivači okrenuli su se internet medijima. Zato ne čudi kada nestanu i novine sa tradicijom dužom od 150 godina. Prodaja dnevnih novina u Srbiji od 2007. do 2011. pala je za čak 19%. Istraživanje urađeno pre dve godine pokazalo je da se broj čitalaca novina u Srbiji prepolovio. Dakle, ponovo smo u studiju. Predrže, najpre da čestitamo godišnjicu Blic. Sutra puni 20 godina kako postoji. Tako, sutra je 20 godina od kada je 1996. izašao kao prvi opozicioni list tada u Srbiji. Dobro da kažem, prvi drugačiji, možda da ne govorimo samo opozicija. U tom trenutku je bio jedini opozicioni list, takva je politička situacija bila, to je davno prošlo. Ono što je interesantno za tu situaciju u to vreme, tek što je krenuo internet, znači tek su se pojavili prve mogućnosti da bilo ko može da se priključi na internet u Srbiji. Blic je, znači, krenuo u vreme kada su štampani mediji i dalje bili glavna stvar, da tako kažem. Tako je, krenuo i vreme kad se radilo mnogo drugačije nego danas, kada novinari nisu pitali Google za sve, nego su istraživali, imali kontakt, radilo se drugačije, drugo je vreme bilo i tih nekih godina su štampani mediji najbolje možda živjeli kod nas. Zadnjih 2-3 godine trend isto kao i u svetu, da to dosta opada. I tu negde, slično kako brojke pokazuju za Evropu, tako je i u Srbiji. Ništa niti zaostajemo, niti brže se menjaju stvari. To znači da je to primetno i kod vas u Blicu? Primetno je kod nas u Blicu, s tim što mi imamo tu neku prednost da smo dosta brzo razvili sajt koji je zahvatio ceo region i ima otprilike, sada imamo veću publiku sa sajtom i printom nego smo ga imali samo sa štampanim izdanjem pre nekoliko godina. E sad, to me zanima, šta jednog mladog čoveka motiviše da piše za štampane novine? Zar nije svakome sad interesantnije da piše za internet? Pa, zanimljivo nije. Mi imamo i taj Digital Media Campus, školu novinarstva, koja je opredeljena kao digitalna škola novinarstva, ali mnogi ljudi koji dođu, pogotovo iz fakulteta političkih nauka, i dalje ih zanima da pišu. Čini se da će njihov tekst dostići veću publiku ako se nađe u štampanom izdanju, a smatruju da je online nešto gde postoji blog, postoji mnogo što može da se objavi, a da nije novinarstvo. Je li kod vas isto takva situacija? Da li mladi novinari koji dolaze više vole da vide svoj tekst odštampan na papiru ili kažu ne, meni je važnije da me više ljudi vide na internetu? Pa, kod vas je situacija malo drugačija. Da odgovorim odmah na pitanje, da, više vole da vide odštampan svoj tekst. Ali naša izdanja, Načito politike i zabavni, koje ja, pored ovog posla koji radim kao direktor i dalje uređujem, nema tu vrstu online izdanja kao što to imaju dnevne novine. Dakle, mi imamo sajt na kome se pojavljuju tekstovi koji su inače objavljeni u zabavniku u štampanom obliku, samo su malo preuređeni, drugačije izgledaju, ali nisu pravljeni za online. Dakle, pravljeni su za štampano izdanje. Tako da, tih nekih dilema kod naših novinara nema.
U smislu da bi više volili ipak da budu na štampu. Da, jer njima se i onako pojavljuje tekst i online kad ga objavimo u štampu. Ali to govorite kao neko koje poslom počeo da se bavi, ne znam sad da li se to kaže zlatno vreme štampe, ali vreme u kome su tiraži bili za današnje prilike neverovatni. Pa imate tu vrstu bolećivosti prema štampi ili šta? Verovatno i to tačno što vi kažete. Ja sam počeo da se bavim novinarstvom krajem 70. godina, odmah posle fakulteta, i u politici sam radio sve vreme, ceo život. U Zabavniku sam 27 godina uređujem. I verovatno da je to i podsvesno ima nekakvu stvar koja se meni gradi, ali ja jednostavno volim štampano izdanje, šta god. Mislim, volite neku boju, volite neki tip žene, volite, tako ja volim štampano izdanje. Jel sam ja kao čitalac uskraćen ukoliko čitam radio online nego štampano izdanje? Pa zavisi šta su vaše želje i potrebe. U nekom smislu ste možda uskraćeni, a u nekom drugom smislu imate prednost, zato što ste dobili neku informaciju brže, dobili ste neku informaciju na jedan drugačiji, kraći način koji vam trenutno odgovara. Dakle, ali drugačije je plasirana. Kada pogledate na u štamponom izdanju, tu nije beznačajno gde se koji tekst nalazi. Pa tačno, pa i u digitalnom izdanju, odnosno online je isto tako. Imate neke vesti koje su na samom vrhu i koje dobijate odmah, a neke dobijate mnogo kasnije i morate da scrollujete ekran da biste došli do nekih vesti. To je slična priča, samo što je drugačiji mediji i onda se tome prilagođava. Jel kod u Blicu, kakva je situacija kada stigne neka informacija? Gde ona prvo? Da li se čuva za štampano izdanje ili se gleda da se objavi što pre? Pa, kako i dalje u Srbiji, tako i u većini zemalja Evrope, od štamponih izdanja se živi i zarađuje, jer još niko nije našao model kako da naplati to online, gde svako od svakog uzima, preuzima, krade. Kada se radi o vestima koje su dnevne, koje očekujem da će ih i drugi imati, kao su to agencijske vesti, trudimo se da budu u najkraćem mogućem roku na online. A istraživačke priče koje radimo, informacije koje naš novinari ekskluzivno saznaju, čuvamo za štampano izdanje da bi ga sutra prodali. Svakako će ta vest izaći na sajtu samo sutra. E sad, to je pitanje kako da ubedite ljude da ipak treba da kupe štampane izdanje. Evo, Peđa prvi. Pa, naša želja... Šta je to što nudite? Šta je to što, s čime mi ubeđujete da ipak bolje da odem na kiosk i da kupim novine ili Zabavnik, nego da čekam da se pojavi negde na internetu pa da ga onda čitam uslovno rečeno besplatno? Pa jedino kvalitet. Priče i informacije koje kod drugih ne možete pročitati, da objasnimo pozadinu događaja, šta se dešava iza kulisa, to je jedino što može da vas odvoji u tom štamponom izdanju, pogotovo danas u poplavi tabloida. Ja kao tabloid ne smatram ništa loše, tabloid je jedna normalna reč i žanr novinarski, ali kako danas kod nas funkcionišu tabloidi, to nema veze sa novinarstvom, od njih se možete odvojiti samo kvalitetu. Da, ali oni su štampani? Tako, i oni su štampani, svi oni imaju sajtove i jedino što vas može izdvojiti to je kvalitetna i relevantna informacija koja citira vas neka televizija, pojavite se u dnevniku RTS-a, to znači da ste odradili dobar posao. Zafirino, ako bih ja vas pitao šta mi je, zašto da kupujem Zabavnik, recimo, u štamponom izdanju, ako mogu posle nekoliko dana da ga vidim na internetu, da vidim te tekstove. Koji biste mi dali argument? Zabavnik je malo poseban. Mislim, ne može baš da se poredi. Pre svega zbog stripa, zbog tih ilustracija koje su Zabavniku vrlo važne i ravnopravne s tekstom. Tako da, to nije novinska fotografija, dakle, to je ilustracija, to je nekakav umetnički rad. I to mnogo lepše izgleda u štamponom izdanju. Veća je ta veličina tog prostora, daje jedan novi utisak. Dakle, Zabavnik, po meni, bi morao mnogo, mnogo drugačije da se radi kad bi se radi online nego što se radi ovako kako mi sad to radimo. Dakle, u štampani oblik samo prenosimo. Ali to će verovatno slediti u nekom skorijem vremenu da ćemo morati i taj naš sajt da prilagođavamo nekim novim situacijama, možda čak i malo drugačije da radimo online Zabavnik. Da, ali šta biste rekli, recimo, meni dalje, da neću dobiti to što... Neću dobiti pravi Zabavnik. U ovom trenutku dobit ćete pravi Zabavnik samo štampan. Ali verujete da će u jednoga dana Zabavnik imati samo online? Ili idemo u tom pravcu da papir zaista nestane? To je koliko kad biste me pitali da li ja verujem da jednoga dana nećemo više voziti automobile zato što neće biti potrebe, nego će biti svi ovi... pešačka zona će biti pokretne trake ili tako. To je neka budućnost, ne znam. Ja prosto sam čovjek štampe i
trebalo bi da verujem da će zabavnik ostati štampan. Pitao bih kad bih govorio o nekim rubrikama futurističkim koje zabavnik ima. Da. Međutim, kada je štampa u pitanju, mi vidimo da se štampa zaista značajno povlači poslednje godine, su tiraži sve manje. Ima onih koji kažu da za već 10 godina većina medija štampanih neće postojati. Moje pitanje je usmereno u tome, nije tako daleka budućnost. Nije, ali tu ne računamo na jednu drugu stvar. Vi sada imate mnogo više ponude, mnogo više ima magazina i novina u svetu koji izlaze nego što su izlazili pre 10 godina. Prema tome, to jedan korpus čitalački se deli i zato svima padaju tiraži. To je slučaj i sa dnevnim novinama ovde kod nas. Znam da ste se time bavili, verovatno jeste. Ali vi imate jednu masu čitalaca koji kupuje. Ali vi sad imate 11 ili 12 dnevnih listova. Pa naravno da će svaki od njih imati manji tiraž nego što imao pre 10 godina kad je bilo 6. Dakle, to su sad neke stvari kojima se treba prilagođavati. Ali to je isto činjenica. I u svetu vi imate... Recimo, Wired je časopis koji izlazi u Americi, koji se bavi i tom novom tehnologijom, ima jedan potpuno futuristički pristup, ali on proda preko 900.000 primjeraka u štampanom izdanju. Da. Znači, ima tu su različite priče. To znači da vi niste, dakle, ako bih mogao tu, vi niste pesimista da će štampa u dogledno vreme biti potisnuta do mere da bude nešto kao što je vinil ploča. Ja inače nisam inače pesimista ni u kom slučaju, pa tako ni u ovom. Da, dobro, da, ali ajde da kažemo, ne verujete da je tako. Beđa? Slično, i to bi isto bilo kao kad bismo rekli da će i televizija nestati od interneta. Da će svi gledati na internetu kanale, zar ne? Nekoliko godina. Da citiram kolegu Lazara Džamića, je rekao, nije problem, nije televizija u problemu, televizori su u problemu. Dakle, neće nestati ovaj program, ali ćete ga gledati na nekom malom ekranu. Zanimljiv je slučaj iz Velike Britanije, Guardian, koji je jedan ozbiljan list, pre par godina, u strahu od tih promjena, tehnologije i sve, okrenuo se online izdanju, osmislio da to naplaćuje, krenuo u tom smeru, videli su da im ne ide. Pre par mjeseci su odustali potpuno od online-a, više se ne bave samo sa štampanim izdanjem, i povratili su 25% tiraža koji su izgubili za nekoliko meseci. Dobro, nisu baš odustali od online-a i dalje imaju jedan od najvećih sajtova. Imaju, ali više ne pokušavaju da prodaju preko online-a, nego su se vratili da je štampa ono što oni prodaju, čime se izvorno bave. Ja i Blic kao mediji ima ga na svim platformama i brand Blic je jak upravo zato što ga ima i u štampanom izdanju na online-u i na Facebooku i na svemu tome. Ali isto mislim da ćemo još dugo listati olovo. A kakav je odnos, dakle, između štampanog i online izdanja? Vi imate integrisanu redakciju koja praktično briše razliku između svega. Ali postoji li u svim redakcijama se zna šta je prioritet? Pa zna se šta je prioritet. To je urednički tim koji treba da odluči šta je u tom trenutku najvažnije. Ali znači nemate ono da kažete mora da ide najvažnije ono što će da se objavi u štampanu, to je što će da se štampa? Ne, nekad procenimo da je važnije da neku priču objavimo u tom trenutku na online-u zbog naše relevantnosti, zbog toga da bismo bili ekskluzivniji od ostalih. Nekad odlučimo da to bude u printu. To je već ono stvar uredničke procene i svakodnevnog rada. I tehnologija bi se u tom slučaju prilično promenila. Ja se uvek setim reklame svaki petak izuzetak. Ukoliko se ne biste štampali, da li to znači da ne biste imali taj deadline, rok, kada nešto mora da se zaokruži jer bi rok bio plivajući? Tako je. Koliko bi to, recimo, uticalo da se potpuno promeni na svest redakcije? Koja ima svoj život, ima svoj, pogotovo u nedeljnim. Dobro, svest redakcije se menja i to je promenljiva kategorija. Ta prilagođavanja se stalno događaju. Mislim da to ne bi bio problem s redakcijom, bio bi veći problem s čitaocima. Čitaoci imaju neke svoje navike. U smislu navike da čekaju kad nešto stiže. Tako je, navika je i druga priroda. Mislim, to je jako važna stvar u životu našem, svačijem. Tako da i mi to zloupotrebljavamo, pod navodnicama, da kažem to, taj petak. Ali to je već potpuno ovako ušlo i nekakav običan govor. To kad se kaže svaki petak izuzetak, ali to je izmislio zabavnik. Mislim, tako da tu se granice neke brišu. I postojeće dokle god postoji štampano izdanje, budući da su takvi okolo. Ja se nadam da, mislim, ja to sigurno neću ispratiti do kraja, ali to sigurno će ostati. Ja se nadam da će zabavnik da živi duže od svih nas ovde, ali postoji li tu, kad kažete navika, gde se stvara ta navika? Da li oni koji su danas mladi i ne pipaju praktično štampana izdanja će jednog dana doći do toga sa godinama da požele ipak da u ruci drže papir ili će oni zauvek biti izgubljeni kao čitaoci? Ne znam tačno, to je... Odnosno kao čitaoci iz papira.
Dosta teško pitanje, ali mi imamo neko iskustvo recimo sa malim zabavnikom koji je počeo da izlazi i pokušali smo da njime nadomestimo onaj nekadašnji Miki koji je izlazio kad smo raskinuli s Disneyem priču. Tako da mali zabavnik se sad jako dobro prodaje. Znači, on proda preko 25.000 svake druge nedelje. Primjera. Što znači da stvarate mladog čitaoca? Naravno, stvaramo mladog čitaoca koji će kasnije, kad pređe 12-13 godina, preći na veliki zabavnik. A Bože zdravlja, posle će preći na neke dnevne novine, pretpostavljamo. Ali za sada se on jako dobro prodaje i to znači da ga mnogo dece čita i da tu postoji neka navika i da se to drža. To ne može da se poredi sa onim prodatim tiražom koji je imao Miki nekada, ali drugo, tada nije ni bilo toliko drugih izazova. Deca su imali mnogo više vremena, da ne pričamo sad o ovim raznim gadgetima i igricama. Da, Peđa, to generacijsko pitanje je kod tebi još zanimljivije. Dakle, da li čovek sa sazrevanjem ide više ka novinama ili to više nije slučaj? Pa, kao i svako ozbiljno novinar, razno smo istraživanje radili, činjenice da mladi ljudi više vole da vide sada bez na tabletu, na telefonu i to je nešto s čime ćemo se boriti u budućnosti. Ono što mi možemo kao štampani mediji to je da budemo kreativni, da nalazimo načine kako da dopremo do njih. Tako smo za sutra za taj rođendanski broj pripremili ceo broj ilustracijama Marka Somborca. Bez jedne fotografije, 52 strane ilustracije Marka Somborca. To je nešto kreativno drugačije što nije inače u dnevnim novinama praksa. Da tako dođemo do nekog čitaoca više. I takva stvar ne izgleda isto na online i u štampi, šta biste rekli? Pa takva stvar je jako teško preseliti, slično kao i zabavnik, jako je teško preseliti na online. Mi strip Marka Somborca imamo i na online svakog dana, ali svako čeka da ga vidi ono ujutru kad se pojavi u štampanom izdanju. Na online kad se pojavi već se zna šta je u stripu. Biće bliz zabavnik to. Da, kad bi mogli da definišete šta je to što gubi onaj koji izbjegava da kupi novine na kiosku ili već gde, nego se isključivo informiše, odnosno čita online. I dalje dobije informaciju, dalje dobije dobru priču koju vi pravite, ali šta ne dobije? Ne dobije neku malo veću širinu, jer ono što se vidi na online-u, to su uglavnom neka suština izvučena koja, ako se nema dovoljno predznanja, nekog iskustva i tako dalje, može da vas zavede. A u jednom širem tekstu koje je u štampanom izdanju mogu neke stvari da se pokupe, da se saznaju više. I to je ta opasnost. To je suština i tabloidizacije koja se pojavljuje u novinama. Nije to naša izmišljotina. Sad imamo i tabletizaciju. Pa da. Znači, ne samo ovo, nego imamo i ovo. Samo mi recite za kraj, da ste sada taj student koji tek izlazi sa fakulteta i da treba da idete u neki medij da ga osnivate, bi bio štampani ili neki online, iskreno? Štampani bi bio, da. Znači, ostali biste u štampani? Bih htio. Peđu da pitam? Svakako štampani. I da završimo sa ovom, ajde da kažem, po običaju optimističkom, čim je tu gospodin Grasi, to su optimističke stvari, da završimo sa time da je štampa, da će štampa biti dugovečnija nego što neki predviđaju. Da, ja mislim tako. I ja isto kao i za knjige, do pre par godina pojavili se elektronske knjige, svi su misli propašće knjige i ljudi sad čitaju više nego ikad. Hvala vam, bio ovo razgovor o tome kakva budućnost čeka štampu, o čemu ćemo naravno pričati još. Sada je 5:12, vreme je da se zaviri u istoriju ove televizije. Danas gledamo inserti serije Ram za nekoliko poza iz 1976. godine. Bila je to dobra godina za štampu, a bila je to emisija koja je prikazivala obične ljude, kako se to kaže, one koji su imali zanimljive hobije ili veštine. Danas gledamo priču o graditelju frula. Na vrh visoke stene, u sunčevom sjaju, gde vihori hladni nikad ne prestaju, gde suri orao, kliče i vije, žive duše noga gazila nikad nije. U pukotini stene samo šaka zemlje, doneo je crni gavran ili suri orao iz kanđa njihovih plod drena ispao. Posadila nije ruka ni sadiljka, uslovi su teški, ali klija biljka. Od kiše zaliven, od sunca prokuvan, a od vetra sušen, to je, ljudi moji, pravi crni dren. Kao što i pesmica kaže, najbolje drvo za ove naše instrumente je crni dren. Ovo je D-dur, polutka je od šljive ranke. Mora još da se cepa još na ova polutka na dva dela da bi se ugradila frula. D-dur je
25 cm dužine, S dur je 22 cm i C dur je 27 cm i tako dalje. Ovo su 10 frula od 10 raznih drveta. Ovo je od crnog drena posečeno 40. godine, mesto zvano Stenj, nadmorska visina je ispod 1000 metara. Sa njom sam bio u narodno-oslobodilačkoj borbi. Ovo je plavi jorgovan, ovo je gorun, ovo je šljiva ranka, ovo je šljiva čitlovka, ova je crni glog, ova je crveni glog, ova je tuja, ova je trnjina i ova je jasenica. Sve njih 10 su u C duru. Fluer mic, fluer mare, frulica, frula, duduk, duduče, dipla. Ta su imena ovih naših omiljenih instrumenata. Gledali ste Tako stoje stvari, vidimo se ponovo sutra, želimo vam prijatan dan.